E sad nekako s proleća otvorena je izložba u Grockoj, u Rančićevoj kući, Flora i fauna, izložba keramike, primenjene umetnice Ljubinke Bube Đurđevića. Sa mnom u studiju je Zorica Atić, direktorka Centra za kulturu Grocka. Dobro jutro, hvala što ste ovde, nismo se dugo videli. Nismo se dugo videli, hvala na pozivu. Istina, prava prolećna izložba i prava prolećna atmosfera u Grockoj, jer kao što znamo, proleće prvo stiže u Grocku, a onda je, da kažemo, druge delove grada, da. Šta obuhvata sve ova izložba? Ova izložba je jedna, da kažemo, zanimljivo viđenje i retrospektiva rada primenjene umetnice koja je vrsna keramičarka i restauratorka. Šta to znači? Ja ću zapravo krenuti od njene biografije jer je izuzetno zanimljiva. Gospođa Buba ima danas 75 godina, izuzetno je vitalna, kreativna, puno energije, puna stvaralačkog naboja i duha, a reč je o nekadašnjoj kustoskinji, primenjenoj umetnici koja je 20 godina radila u Narodnom muzeju u Beogradu, znači u našoj nacionalnoj krovnoj ustanovi kulture, i to na restauraciji onih najvrednijih primeraka kulturne baštine kao što je vinčanska figurina, kao što je srednjevekovna keramika i staklo, nakit i tako redom. Međutim, ona je onih trusnih 90-ih godina sa decom otešla u Ameriku da bi se nadalje, nakon što se neko vreme prošlo pa se snašla, bavila zapravo restauracijom najvrednijih antikviteta za brojne galeriste i antikvarne kuće i na taj način upoznala i mnoge poznate ličnosti koje mi danas gledamo u filmovima, kao što su Brad Pitt, Angelina Jolie i tako redom, i može se naći ponegde u našim naslovima kakva su njene iskustva, kakvi su ti ljudi kad ih čovek sretne izvan. Izbliza, jeste, da. Jeste u nekim neformalnim situacijama. Tako da je jedna gospođa bogatog i životnog iskustva i izuzetno bogatog umetničkog iskustva. Ona se, kada je dospela do penzije, vratila u svoju rodnu zemlju i naselila se upravo ovde kod nas u našoj lepoj, zelenoj, voćnoj Grockoj. U Brestoviku ima veliku kuću sa velikim ateljeom i u potpunosti uživa i u ovom divnom inspirativnom okruženju i u svom stvaralačkom radu. Tako da ona u okviru ove prolećne izložbe je osmislila zapravo da se pozabavi florom i faunom, znači bukvalno da kažemo prolećem i tim nekim lepotama koje nas sada okružuju, i da ih predstavi sa svim znanjem vrhunskog primenjenog umetnika i keramičara. A ona inače i magistrirala na primenjenim umetnostima i upravo na keramici, i ona kroz tu neku igru, stvarajući neke ručno pravljene tanjire, neke već, da kažemo, postojeće kupljene, ali ih oslikavajući, tretirajući ih raznim, raznovrsnim, brojnim, da kažem, tim dekorativnim stvaralačkim tehnikama. Evo sada vidimo neke od tih, jel tako, tanjira i motiva. Jeste. Ona prikazuje i, da kažemo, tehnološke, slikarske, primenjene postupke i sve mogućnosti stvaralačkog procesa. Ona kroz te neke tanjire pokazuje i tajne svog zanata. Neke tanjire namerno lomi, pa ih spaja i vraća u prvobitno stanje i svaki je potpuno autentičan i neponovljiv. A uz te tanjire ona izlaže i ručno rađene skice, zapravo od svoje ideje, koje su prethodile izradi tanjira. A ovde smo u studiju doneli, videli smo u jednom malo pre, da. Jeste, i figurinu koja je nastala između ostalog i u saradnji sa njom, a izradio je grnčar iz Boleča. Mi imamo u Grockoj raznorazne zanatlije tradicionalnih zanata. Ovo je treća generacija grnčara i oni su izveli... Opstala je, dakle, grnčarija? Apsolutno, da, da. Barem kod nas. Znači, kod nas ima mnogo zanimljivog i, da kažemo, tu je gospođi Bube značajan uticaj. Ona nam je pomogla u dizajnu ove figurine koje je praktično suvenir ne samo Grocke i ne samo Beograda, već čitave Srbije, a nedavno je, da kažem, eto, i taj proizvod došao kod nas. Međutim, da se mi vratimo na izložbu, izložba je izuzetno interesantna. Nju će videti brojni osnovci sa terena opštine Grocka, a i brojni posetioci i izletnici, jer smo mi ušli u ovo vreme kada je, da kažemo, Grocka izuzetno interesantna za posete. I tek će biti, da, ovo je početak. I da najavimo da smo otvoreni ne samo radnim danima, već i subotom od 11 do 17 časova, da svi mogu doći pogledati ovu izuzetnu izložbu i uživati i u Rančićevoj kući i u drugim lepotama
lepotama Grocke. A izložba konkretno ova može da se pogleda do 29. ili tako, tako marta? Do 29. marta, a gospođa Buba će eventualno, ukoliko neko ima želju, i doći lično da objasni i da pokaže o čemu se radi. Ona je ovako, evo vidimo, je jedna agilna gospođa, izuzetno interesantna i kao sagovornik, a rekli smo puna je raznovrsnog životnog iskustva i bilo je zadovoljstvo sa njom i ovu izložbu osmišljavati, a i otvaranje izložbe je bilo jako, jako prijatno, zaista smo uživali. Znači, 30-ak tanjira, ručno rađenih, ručno oslikanih, onim tradicionalnim, zaista nesvakidašnjim, interesantnim tehnikama keramičara, primenjenog umetnika, jer gospođa Buba kod sebe u ateljeju ima raznovrsne te keramičke peći, tako da je ceo asortiman ateljeja primenjenog umetnika ovde nama zapravo prikazala. Da li je ova izložba prodajnog karaktera? U dogovoru sa gospođom Bubom možda i jeste. Ona nama nije, znači, dostavila spisak cena, ali naravno mi ćemo svakako uputiti na gospođu Bubu svakog zainteresovanog kupca. Mnogo hvala, Zorice, što ste bili sa nama i vidimo se u Grockoj. Vidimo se u Grockoj, hvala.